Rekoh u najavi da šamar ne mora biti fizički, on može biti i emotivni, i ovakav ili onakav, ali kada ga čujete u pesmi Branke Sovrlić, onda u svakom slučaju vam nije svejedno, ne zbog šamara, nego zbog kvalitetne pesme koju ona donosi. Stoga dobrodošlicu u Ben Music Stars želimo jednoj od stvarno najvećih zvezda narodne muzike, Branke Sovrlić. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Moram da vam do početka vas pitam šta ima novo. Nismo se vidjeli neko vreme i hvala za bademe. Nema na čemu. Pa evo, baš se dugo nismo vidjeli. U međuvremenu sam snimila eto jednu novu pjesmu. Novo, kao što svi znate, malo se pazimo korone, malo se držimo po strani, mada eto, mora da se radi, pa eto, pomalo se i prošetamo do nekog studija i tako. Inspiracija za muziku vama nikad nije nedostajala i naravno uvijek ste imali njuk da prepoznate dobre stvari, što bi se reklo u nekoj staroj reklami, ne mogu setim kojoj. Danas ćemo čuti Zaljubljenu ženu, a Zaljubljenu ženu je radila žena, koliko sam razumeo, i video sam da se mnogo žena motalo oko ove pesme, ne bi li nastala Zaljubljena žena. Mislim da se radi o Marti Savić, tako? Da, Marta Savić, moja prijateljica, mi je napisala tekst. Ona je tu vidjela mene da ću najbolje tako da donesem onako nežno i setno. I meni se dopalo i ovaj Kobac, moj stari prijatelj i aranžer, on je završio dalje što je trebalo. To smo još uradili malo prije ove korone, ali nismo je završili, pa evo sad smo nedavno i to doveli do kraja. I evo sad ovih dana malo promovišem tu pjesmu. Meni se jako sviđa i sretna sam da već evo, moji Hercegovci kažu da se već na svadbama, svadbe, nažalost, minimalan broj bude. Ono u porodici, što se kaže. Ali da. Onaj prvi ples već plešu u Zaljubljenu ženu. To sam baš treba da vas pitam i to je jako lepa stvar kada pesma odmah zaživi i kada jednostavno je ljudi koji svoju ljubav krunišu brakom uzmu baš vašu pesmu. Pa nedostaje nam malo ovako tih malo nježnih pjesmica uz koje se može plesati. Nedostaje duši da izađe iz boce, da malo ode da, i da zamiriše. Predlažemo onda da čujemo tu novu pesmu Zaljubljena žena, a onda da nastavimo razgovor i da porazgovaramo o vašim planovima, jer bez obzira bilo ovo ili ono stanje nebitno, Branka Sovrlić uvijek ima nešto skriveno u rukavu, što bi se reklo kao pravi pokeraš. Jeste, idem sada. Branka Sovrlić, Zaljubljena žena. Čuli ste pesmu, ne sumnjam da će mnogo vas koji planirate datume, verovatno ne za ovu, ali za sljedeću godinu, odabrati pesmu Zaljubljena žena za svoj prvi ples. E sada, sedim ja pre neko večer kući, gledam i motam kanale, kad ono, bitka za južnu prugu, ja vidim, žena mi je naravno poznata, znam o kome se radi, i perfektan nemački jezik, perfektno pevanje i onako izgled prave Lili Marlen. Kad ono Branka Sovrlić. Prave nemice. Prave nemice. Zaista moram da kažem da prvo što ste, ne komplimentiram bez razloga, ali niste se promijenili zericu, što bi se reklo ovdje u Bosni, mnogo od tog vremena. Izgledate jednako sjajno i lepo i kosa je jednako sjajna i plava. Hvala lepo. Da, ja sam i prirodna plavuša, pa eto tako malo normalno posvetlim. Pa tako i kao plavuša, valjda sam me i primijetio režiser Zdravko Velimirović i vidio je da mogu da odgovaram baš ono nemicima, da su one SS-ovke opasne, ali ja nisam baš takva. Ja sam malo mazica, ali eto, moj izgled je, dobro sam odigrala tu ulogu i sretna sam bila, jer tada još nisam snimala. Moja prva ploča izašla 84. A to mislim da je bilo možda godinu dana pre ili tako. Sretna sam bila kad se na Kajronu pojavilo moje ime Branka Sovrlić, glumica. Iako sam imala jednu malu kratku rolu, eto da otpivam tu pjesmu Lili Marlen. Zaista sjajno i ono što sam mogao glumački da primetim, da kolege glumci koji su bili u tom filmu nisu mnogo glumili u sceni kada ste vi pevali, znači nisu glumili oduševljenje i blagu zaljubljenost, već su to potpuno iskreno gledali u vas dok ste pevali. Potpuno iskreno, potpuno iskreno. Prema što čujemo još jednu vašu pesmu, kakvi su negde planovi? Ajde da zaboravimo ovu 2020. nego da se posvetimo 2021. Pa idemo, život teče dalje, idemo, živimo, mi smo ljudi snalažljivi, pa valjda ćemo i prevazići sve ove nevolje što su nas snašle. Tješimo se, pošto je svuda u svijetu tako loša. Ali evo, nastavit ću dalje. Sad očekuju da nešto snimim ovako malo življe, po čemu sam ja ono posebno prepoznatljiva. I pa eto, potrudit ću se da ispunim želje mojih obožavalaca. Jel može da bude nešto jače od Urnebesa?
Nešto jače. Vidjet ćemo. Potrudit ću se. Ništa, onda ćemo upravo tu pesmu čuti za kraj današnjeg razgovora. Važi. Hvala vam puno, pozdravite Sarajevo i vrlo brzo se vidimo. Vrlo brzo se vidimo tamo pa da malo još izdernečimo i onako prodivanimo na tenane. Pa evo, jedva Sarajevo. Čekam da dođete. Hvala vam puno. Prijatno. E, a sada, ukoliko ste se ulenjili i onako ste se onako umemlili, red je da se fino poskoči na noge lagane i da poslušamo jedan Urnebes Branke Sovrlić.